Obećala, tu smo, vratili smo se. Nedelja je duže, trajemo ove nedelje i znam da to posebno volite. Može da trajemo i duže, ali vidjet ćemo, malo se šalimo. Gošća ovog ranog jutra, kao što ste navikli, poštovani, dragi penzioneri, mlađi, stariji, gospođa Nena Šantić. Dobro jutro, Neno. Dobro jutro, naravno, svima, vama u studiju, gledaocima i mojim penzionerima. Ajde odmah da čestitimo praznik. Hoćemo da prvo da vam udelim jedan kompliment. Divno izgleda. Hvala najveće. Ovog ranog jutra. Mi penzioneri još uvek možemo i želimo. Svaka vam čast. Evo, čestitat ćemo slavu. Cveti su danas i to je slava opštine Stari grad. Moramo da i čestitamo takođe i predsednik opštine Radoslavu Marijanoviću, da ne zaboravimo, neke sa srećom, dugo, dugo godina i da tako lepo rade i da tako lepo sarađuju sa penzionerima i da čuvaju penzionere. Ja zaista to lepo rade. Svima želim da čestitam. Juče je toliko bio lep praznik. I Stari grad, pošto je Kalemegdan tu i Knez Mihajlova, dece pregršt, toliko cveća, venčića, toliko je lepo bilo. Ono je zaista bilo lepo zagledati. Vidim da su roditelji jako vodili računa zbog ovih mera, ali su ipak izveli decu i obradovali ih onim zvončićima i cvećem koje je stvarno karakteristično. Tako se sa nadam i danas da će biti pun grad. Bar koliko je moguće da izađu. Jeste. I treba decu učiti. Evo, da ne zaboravimo da podsjetimo naše gledaoce, svi koji žele da se uključu u program, da nas pitaju, imat ćemo razne teme, broj telefona je 011-377-8255, znači 011-377-8255. Izvolite, požurite, budite brzi. Mi smo isto ograničeni i sa vremenom i normalno sa brojem koliko može gledalce da se uključi. Šta mogu sve da pitaju? Evo, Neno, da kažem ukratko. Mogu sve da pitaju. Sve šta želite. Penzije. I penzije, i porezi, i bilo šta, ugovori koji treba da se sastavljuju ili ostavina, šta god treba. Ali u ostalom, ako ne stignu danas, oni znaju već 011-324-2112. Ja sam na tom telefonu svaki dan od 9 do 12 u udruženju, u savjetovalištu. To je od sutra, od ponedeljka, a sada 011-377-8255. Da napomenemo još jednom, krećemo. Neno, šta je to aktuelno sada na opštini Stari grad i generalno šta je to što vas najviše, koje su to problematike oko kojih se najviše javljaju penzioneri? Oni se generalno sad javljaju zbog ove pomoći koja treba da stigne, ovo 30 plus 30 eura, da to objasnimo, pa 50 eura i naravno oko ovih suplemenata. Čekamo sve to da krene čitav taj postupak, jer ne može odjednom. Moraju da razumeju da ne može odjednom i da će postepeno svi da dobijaju te paketiće sa suplementima. Tako da će to ovo sad, od maja meseca, maj, jun mesec, da krene i zbog ovih 30 eura u prvom cugu, onda kasnije oni 30 plus 50. Prosto imam negde potrebu da kažem, jer se često javljaju penzioneri, odnosno, sad moram da kažem, nije samo penzioneri, nego građani Srbije. Imamo jednu kategoriju građana Srbije koji su ovde došli, nažalost, posle ovih ratova ili tokom ovog građanskog rata koji je bio na teritoriji Jugoslavije, i malo su nezadovoljni, bar u poslednje vreme, od kako je krenula informacija o parama koje će da se prime iz budžeta. Zašto i penzioneri koji su došli sa strane, a naši su državljani i ovde su prijavljeni, ne dobijaju isto kao i penzioneri Srbije? Pa, ne osjećam se baš prijatno kada ovo izgovaram, zbog toga što oni će kao državljani Srbije dobiti pomoć, kao svi drugi. Ali kao penzioneri, ako penziju ne dobijaju iz penzionog fonda Srbije, onda ne mogu da dobiju iste prenadležnosti. Mi smo prosto ulagali u taj penzioni fond i mi ćemo dobiti neku malu veću razliku nego što će ostali državljani Srbije dobiti. Ja ih molim da imaju razumevanja. Skoro mi se javio jedan gospodin koji prima penziju iz Hrvatske, jer je tamo ostvario radni vek. Naravno, Oluja je bila pa je morao da pobegne. I sa punim razumevanjem, ali moram da kažem, Srbija je dala utočište, dala je državljanstvo, dala je onima koji su uspeli da stvore krov nad glavom. Neki su uspeli da se zaposle, malo li je? Zaista su dobili nešto što tamo nisu mogli da imaju. On se pomalo ljutio i kaže, znate, ja ovde trošim te pare moje penzije koje sam zaradio u Hrvatskoj.
Pa ja ne znam gde drugo možete da ih trošite, ali pretpostavljam ovde, jel? Da se te pare troše. Tako da država Srbija je dala zdravstvenu zaštitu, dala je državljanstvo, dala je prijavu boravka, znači to je nešto što se inače dobija, naši državljani imaju. A sve ovo ostalo, nismo krivi za to, ne bi da tražimo krivca, ali prosto imajte razumevanja, jer ako su ulagali u PIO fond Srbije, dobit ćete. Jer ja sam ulagala 40 godina, te tako, i očekujete da država, ako može da pomogne, ona pomogne. Međutim, ljudima koji su izbegli, na mnogo drugih načina se pomagalo do sada i pomagaće se i u buduće. Tako da, ajde da ne budemo nezadovoljni, ne samo zato što je danas praznik, nego generalno da ne budemo nezadovoljni, jer imamo mnogo razloga da se radujemo i života i ovom ostatku života koji imamo. Tako, uvek je dobro i lepo gledati život sa vedrije strane. A mi ćemo da vidimo koga imamo ovog ranog jutra sa nama na telefonskoj liniji. Dobro jutro. Dobro jutro. Miodrag Cito ovde. Dobro jutro. Zovem iz Sombora. Dobro jutro. Htio bih da pitam gospođu Nenu, prvo pozdrav se vama i svim gledalcima. Hvala vam puno. Hvala. Htio bih da pitam gospođu Nenu za kategoriju 50% invalidske penzije. Dokle ćemo mi, penzioneri, biti ugnjetavani? Kako da se živi sa 10.000 penzije? Zašto ne plaćamo 50% struje, 50% poreza, 50% komunalija? Da li možemo da živimo ako 50% samo jedemo? Zbog čega mi primamo 50% penzije? Dinkić i Đelić su doneli tu odluku svoje vremeno, prvo kao na 5 godina, pa onda do starosti. Zbog čega je to? Hvala vam puno što ste se javili. Sačekajte odgovor. Ja mogu samo da prokomentarišem da su to repovi iz prošlosti koje mi vučemo, nažalost, kao i mnoge druge stvari, ali moramo da pohvalimo sadašnji režim koji se bori i te kako da ispravi. Može se to ispraviti preko noći. Prvo pozdravljam Somborce, dobre momke, što bi se reklo, i devojke, moje ispisnike. Mnogo mi je žao što ste vi u toj situaciji. Tako je, to je bio tadašnji propis. Tako je. I taj propis prosto pokušavamo da promenimo, ali tu imamo dosta problema. Ja pretpostavljam da ste upoznati ili niste upoznati kako se puni budžet i na koji način se izdvaja iz budžeta. Ne govorim ovo kao opravdanje, nego kao činjenično stanje, molim vas da znate. Dakle, vi ste dobili po jednom osnovu penziju i ona je vama trajna, kao invalidska. U mnogim rješenjima je pisalo to je dok ne ispunite neke uslove. Pošto umeđu vremenu niko nije plaćao doprinose za vas, te vi ne možete da imate promenu na taj način penzije. Ali ono što imate po zakonu o lokalnoj samoupravi, znači u svakoj lokalnoj samoupravi, tako i u Somboru, njihova opština Sombor ima pravo, a ja mislim da imaju i tu socijalnu kategoriju, da donese određene odluke o tome da se smanje cene upravo za invalide, i da možete da odete tamo da podnesete zahtev da li je to da vam se smanji struja, da li neke komunalije. Dakle, to je sad stvar lokalne zajednice i komunalnih preduzeća koji su u okviru lokalne zajednice. U Beogradu invalidi imaju ta prava, ali moraju da odu da podnesu zahtev na opštini gde žive sa svim dokazima. Radi se o struji, za sad se radi o struji i o jednom delu komunalije, ali to je stvarno zavisi od lokalne zajednice. Što se poreza tiče, to ne može država da oslobodi poreza jer je jedinstven porez na teritoriji čitave Srbije. Mi imamo dosta problema zato što ljudi obično ne prijavljuju ili ne odu na vreme da prijave porez za nekretninu, pa onda kada se na terenu ustanovi da postoji kuća, da je određena kvadratura, ja vrlo često imam pozive koji kažu pa kako, pa nisam napravio kupatila, oni meni to tretiraju kao da imam kupatilu, nije niko izašao na teren, ne mora niko da izađe na teren. Ako imate kuću od 170 kvadrata, kao što je taj gospodin koji mi je rekao za kupatilo, to je dovoljno. Znači vi na kvadraturu plaćate, na zemljište, na lokaciju, na to se plaća porez. Onda godinama, u stvari sad ću vam reći, od posle rata do negde 62. ili 3. godine važio je zakon po kome nisu porez plaćali oni koji nisu završili kuću, znači nisu je malterisali. Ja sam putujući po Srbiji vrlo često videla kuće koje nisu malterisane, a vidim da su starije kuće i uvek mi je to bilo
pitanje zašto to ne urade, jer kuća propada. Upravo zbog tog propisa. Jer onda kad ne prijave, kad nije malterisana, onda se računa da nije završena. Tada je važio propis. To moramo da zaboravimo. Više nema tog propisa. Drugo, država smo dužni da plaćamo poreze i sve prinadležnosti. I vi vidite vrlo često, sad ne znam da li to važi u Somboru, ali ovdje u Beogradu kad dobijete račun piše važi bez potpisa i pečata. Dakle, dužni smo da se staramo o svim svojim obavezima prema državi. I samo da znate, država više nije u obavezi da vas upomenje za vaše obaveze. Nego morate sami da se interesujete. Ja znam da je to malo napornije, recimo kad su porezi u pitanju, da svako od nas zove poresku upravu na osnovu matičnog broja, imena i prezimena i adrese, oni će vam reći da li dugujete za porez. Ali samo tako. Ali morate sami da se interesujete. I da zovete i da vidite. Naravno, sad je teško otići ili pandemije, ali telefonom možete da se informišete. Vi koji ne radite na kompjuteru, a 90% penzionera ne rade, ne zato da bi uvredilo, nego prosto nemamo kompjutera i treba da se snalazimo i tako. Tako da molim vas, plaćajte sve obaveze. Tako je, to je najbitnije. Neno, evo rekli smo što se tiče ove pomoći koja nam sledi sada u aprilu, ko sve može da se prijavi? Ja sam imala priliku kod nas na društvenim mrežama rano jutro, Instagram i Facebook, nalog, također možete i tu da nam pišete. Postavili su mi pitanje inostrani penzioneri. Znači, to su ljudi sa srpskim državljanstvom koji su radili recimo Austrija, Nemačka, Švajcarska. Veliki svugde. Pozdrav još jednom za dijasporu koja nas gleda. Jeste, da li oni mogu, to su ljudi koji su se vratili svojim kućama, u svoja sela, nastavili tu da žive, da li oni imaju pravo da se prijave sada na pomoć? Kako? I ono što su me pitali, naravno, također, nemaju bankovni račun. Moraju da otvore. Da vam kažem, država je propisala to i prošlu puta kad je bila ona jednokratna pomoć, također ste mogli da se prijavite, morate u tom slučaju da otvorite račun, postoji način prijave, da vam ne objašnjavam, vidjet ćete gdje god se budete javili, oni će vam reći tačno, morate da otvorite račun i na taj račun će biti uplaćena ta jednokratna pomoć. Penzioneri iz inostranstva, to je ovo na početku našeg razgovora što sam rekla, oni će dobiti kao i svi ostali državljani Srbije. Ono što je važno, to je da ste državljani Srbije, da imate prijavu boravka na teritoriji Srbije i dobit ćete onu jednokratnu pomoć koju dobijaju svi državljani Srbije. Kao što je bila 100 evra prošle godine. Tako je, upravo to je ta kategorija. Drugo je ovo penzioneri koji primaju penziju iz PIO fonda koji će dobiti 30 eura plus 30 eura u novembru. To je samo za penzionere. Pogotovo penzionere koji imaju i male prihode, da vam kažem, 60 eura nije malo. Mi ćemo opet to da vratimo državi u vidu plaćanja poreza, komunalija, svega onoga što inače moramo da plaćamo. To je zaista nama ta jednokratna pomoć. Ali je trenutku značajno da vam kažem, ne na penzioneri, ja moram da pohvalim. Svaki dinar je tu nama značajno. Jeste, oni su jako racionalni što se tiče trošenja resursa, što se tiče trošenja hrane, plaćanja računa. Mogli bi mnogi mladi naraštaji da uče od njih kako su oni racionalni, a ja mislim da je to Neno zato što su prošli u svom životu, u radnu situaciju. Ali samo da znate, penzioneri iz Srbije su prvi u Evropi po plaćanju svi troškova prema državi. Dakle, ono što smo dužni da plaćamo. To je jedna statistika koju vodi Evropska unija. Ona to nije izmislila, to je naš zavod za statistiku dao kao što traže iz svih evropskih zemalja. Mi smo dostavili to, ispostavili se da penzioneri, znate i sami kako to radite, primite penziju danas, odmah plate račune. Odmah se plaće račune. Ako ne danas, sutra su plaćeni, ne daj Bože. Znate kako? Nama je to problem. Ako ne platimo jedan mjesec, drugi mjesec je to duplo, pa kamata, treći mjesec, evo izvršitelja. Pa se pa zbune na računima, šta treba pa da plate? Pa nam onda stave zabranu na, izvršitelje zabranu na penziju, šta ćemo onda? Znači, vrlo smo redovni u tome. To je zaista za veliku pohvalu. Znači, rekli smo što se tiče prijavljivanja za penziju. Malo ćemo da idemo i na vakcinaciju. Već je vakcinacija, mnogi su vakcinisani, a mnogi su i revakcinisani. Da li vam se javljaju penzioneri? Naravno, još uvek. Mada je Stari grad prvi u Srbiji, to imamo i tu statistiku i vrlo sam ponosna na to. Mi smo se jako angažovali oko toga. Mi smo i prijavljivali. Opština također je radila to, jer mi imamo taj senior servis. I onda je opština to radila preko tog senior servisa. Jer nije jednostavno, zaista nemamo kompjutere ili ne znamo to da uradimo, da se prijavimo za vakcinu i za neke druge stvari. I mladi ljudi iz opštine, to su odmah jave se telefonom, dovoljno da damo par podataka, ali nisu samo to radili. Nego su oni automobilima odlazili po starije sugrađane,
da ih odvezu do doma zdravlja, da budu vakcinisani, da ih vrate. I za revakcinaciju su isto to radili. Jer smo ili slabo pokretni, neki su imali razne povrede. Nažalost, nama se to sad sve češće dešava kad ulazimo u godine da se negde okliznemo, da negde se povredimo u kući ili slabo izlazimo van kuće. Tako da su i to što nam pomogli jako mnogo. Tako da su i zaista još uvek postoji oni koji žele da se vakcinišu. Malo su negde razmišljali da li da to uradi, da ne urade. Pa negde su njihove bolesti, usticaju bolesti, čekali su da odu kod lekara, da im on kaže da li mogu, da li ne mogu. I to isto bio problem. Ali pošto mi nemamo baš društvene mreže, moram da kažem, nismo mnogo to pratili. Ono što gledamo, gledamo na televiziji sad, da li su to neko za vakcine ili protiv. Ali uglavnom, pošto primamo već sezonske vakcine, pa što da ne primimo i ovu? Mi ovo negde pokušavamo da tretiramo kao sezonski grip, odnosno sezonski virus. Ja bih volela da se tako i završi. Moram da vam priznam da mnogi penzionere i mnogi starije osobe znam koji su se svakog septembra vakcinisali protiv gripa. To su ljudi u dubokoj starosti. I nekako uvređujuće mi je kada se pominje da je vakcina štetna, da smo mi tu u stvari kao u nekoj laboratoriji, da se nad nama vrše istraživanja. O tome nema više govora da se priča. Ja i Nena uvek apelujemo. Ja sam veliki zagovornik vakcina. Veliki sam zagovornik jer su me godine naučile i moji penzioneri su me naučili tome. Jer redovno svake godine. Ovo što mi sada radimo, svake godine mi apelujemo na njih da se oni vakcinišu i vrlo često pod ruku pa s njima do doma zdravlja da im pomognemo da to završe. I do sad nismo imali nekih nuspojava, slabo je sad, ali je to sve individualno, od organizma zavisi, ne od vakcine samo. Tako je. Kako je bilo u vaše vreme, Neno? Evo, vi ste preživjeli tu variola veru. Kako je tada bila država, kako je reagovala u tom trenutku? Da li je bilo ovako? Niko nas nije ni pitao. Ja moram da kažem, od mog rođenja, pa nadalje. Ja nisam bila pitana ni kad sam moja deca bila u pitanju. Ali kada sam videla protiv čega smo sve vakcinisani, i ne samo ja, nego i moja deca, ja imam troje dece, 40, 38, 36 godina, dakle, tek onda nisam. Beskreno sam zahvalna na tim vakcinama. Beskreno sam zahvalna. Zašto se sada, Neno, u javnosti pojavile te spekulacije oko vakcina? Pa ja upravo to, uvezli smo za zabada ono sve što nije valjalo. Izgleda i ovo u priču smo uvezli na taj način. U ono vreme isto su bili lekari, i mene je moja majka vodila, znači nije bilo pitanje, moja majka je obrazovana žena, znači nije ona pitala zašto mora da primi vakcinu. I slušali su se lekari, upravo to, struka. A ne internet i neki tekstovi. Nismo mi tad ni zvali to struka, nego se znači kao doktor. Ako je doktor i doktor. Pa upravo to. Ide se kao čika doktora i za to, ide se i za opravdanje kad baš nešto zaboli, neki predmet u školi pa da probamo u to vreme. Nije mnogo, roditelji nam to nisu mnogo dozvoljavali. Imali smo i one preventivne batine, imali smo i one druge. Ne kažem za prave batine, to je bila neka ćuška. Staro je vreme to, Neno, bilo, ali je dobro što je. Ima neke stvari bi trebali da iskopiramo u ovo moderno vreme. Idemo na ulice Beograda, naravno, nemojte da menjate kanal, Nena i dalje tu. Tu smo do skoro pola osam za vas. Zovite, naravno. Ivane, dobro jutro, da vidimo gde je Ivan. Ivanov. Dobro jutro, Aleksandra, dobro jutro, Neno, dobro jutro svim našim gledalcima. Evo nas, trenutno se nalazimo ispred Doma Narodne skupštine i nastavljamo uz bulevar, dakle idemo ka Vuku. Evo vidite kakva situacija, trenutno slabo saobraćaja, što je potpuno očekivano za ovo doba dana, odnosno jutra. Rano je jutro, evo sada je 6:50 minuta. Dakle, očekivana slika. Ono što je lepo ovoga jutra, a to je ovo nebo koje vidite i sunce. Dakle, stvarno je još jedan lep dan, treba ga danas iskoristiti. Danas je i veliki praznik, poslednja nedelja pred Vaskrs. Dakle, juče je bila Vrbica i Lazareva subota, danas cveti. Ko obeležava, neka mu je lep dan. Danas očekuje nas temperatura od 7 do skoro 20 stepeni. Dakle, ono pravo prolećno vreme, treba uživati u ovom, iskoristiti i biti napolju. Naravno, bez nekih velikih okupljenja u krugu porodice.
Dakle, rekao sam od 7, trenutno je 7 stepeni, vrlo je prijatno, lepo, nema nekog jakog vetra, dolazi sa jugozapada, nekih 3-4 km na sat. 1020 milibara je pritisak vazduha i nekih 70% je vlažnost vazduha. Dakle, očekuje nas lep dan, tako bi trebalo da bude i sutra, ali očekuje nas i promjena. Dakle, onaj prolećni roller coaster i dalje vozi. Već u utorak nas očekuje možda i neka kiša i tako će biti čitave nedelje. Malo oblaka, malo sunca, pomalo i kiše. Meteorolozi su najavili da bi za praznike trebalo da bude kiše, ali evo svi se nadamo da neće tako biti i da će nam osvanuti subota i nedelja bar ovakva kako je juče i danas. Eto, toliko za ovo uključenje. Pozdravljam Nenu naročito i jedno pitanje za Nenu, ja bih se uključio, možda ste to i prošli kroz tu temu, kako se penzioneri i stariji naši sugrađani odnose prema vakcinaciji. Znamo da su oni najredovniji što se tiče računa, koliko god da imaju od penzije, oni to namire svoje račune i sve potrepštine, a šta njima ostane. Dakle, jedno pitanje, da li su i u vakcinaciji oni najodgovorniji? Toliko za ovo uključenje, pozdrav veliki za Nenu i za moju koleginicu Aleksandru. Studio. Hvala ti Ivane, puno pozdrav i za tebe, molim te budi pažljiv kad voziš, to je najbitnije, pojas i prilagođena brzina. Prošli smo već kroz pitanje Nenove vakcinacije, možemo da zaključimo da... Za celu Srbiju, nije samo Beograd i Stari Grad, cela Srbija. Fenomenalni su penzioneri, toliko su revnosti. Vrlo destinovani, Pre nego što nastavimo razgovor dalje, moram da vas obradujem, da kažem da nastavite da okrenete 011-377-8255, okrećete. Prostite, u pitanju je prvo za vas, imamo Vulkan izdavaštvo, 3 knjige kao poklon. Akcija 20% plus 30% sniženja povodom Svetskog dana knjige produžava se do 25. aprila. Samo na sajtu www.vulkani.rs uz besplatnu dostavu. Zbog ogromnog interesovanja akcija koju je Vulkan izdavaštvo organizovalo povodom Svetskog dana knjige i autorskih prava produžava se do 25. aprila. Iskoristite jedinstvene pogodnosti, posjetite sajt www.vulkani.rs i uživajte u čitanju knjiga koja će vas oduševiti. Sva izdanja Vulkana, Vulkančića i Ja Vulkana možete kupiti po specijalnim cenama sniženih za dodatnih 30% uz naš stalni popust 20% za online kupovinu. Kako bi vikend posvećen knjizi bio potpun, za vreme trajanja akcija dostava na teritoriji Republike Srbije je besplatna. Zahvaljujući knjizi čovjek je sticao i delio znanja, bogatio maštu i snažio duh. Zahvaljujući ljudima koji neguju i šire ljubav prema čitanju, u savremenom svetu modernih tehnologija knjiga se održala, a njena važnost se nije umanjila. Da podsjetimo, samo na sajtu www.vulkani.rs do nedelje 25. aprila uživajte u kupovini po neverovatnim cenama uz besplatnu dostavu na teritoriji Republike Srbije. Zbog velikog interesovanja akcija je produžena do 25. aprila. U pitanju su sva izdanja Vulkan, Vulkančić, Vulkan snižena za dodatnih 30%, znači 30 plus 20, to je 50%. Pre nego što uključimo gledalca koji nas čeka na telefonskoj liniji, moram da vas obradujem. Prva tri gledalca koja se jave, evo, osvojit će slatki medela paket. Neno, ima tu i posnih i mrsnih iznenađenja. Olično. Ja obožavam medelo, znam da obožavaju. Hormon sreće mora da stigne sa malo šećera. Mora malo šećera ujutro. Da, tako je. Tako. Da čujemo ko je ovog ranog jutra sa nama. Dobro jutro. Dobro jutro. Ovdje Tina iz Čačka. Htjela sam nešto, prvo da vas pozdravim televiziju, a kažem, postali ste mi kao porodica, verujte. Hvala vam puno. Kompletu. Hvala vam, znači da pratite rano jutro. Zarit ću da ne nabrave posle ručka, ujutru vas i ostalo. Divno, hvala vam puno. Pozdravljam gospođu Nenu, zato što ja čekam da je čujem, jer ja sam jedan od penzionera. Znači, hoću da kažem da sam se vakcinisala, da sam od što
montažu od Vučića. Znači, dobila čak i novac. Novac koji sam dobila. Ja nikad u životu nisam dobila novac. Ja sam uvijek morala da zaradim. Naravno, nažalost, bila sam deset razvedenih roditelja, pa sam morala onda da mislim o sebi. A tu je bila baba koja me je dovela do toga da mogu sama da brinem o sebi, da mogu da zaradim. To je jedno. A drugo, imam samo jedno pitanje za gospođu Neru. Samo izvolite. Moja kćerka ima 52 godine, nažalost. Muže je ostavio, našao je mladu. I kad je trebalo da radi, on je govorio, radio na tako odgovornom mjestu, da ne priča sad, pošto svi bi znali ko je. Govorio, ne, deca mora da se voze u školu, da se dovoze, ja radio na tako radnom mjestu, može da se desi ovo ono. Kada je došlo do tih godina, 52 godine, znači ostala je da nema penziju, nema ništa, on je se lepo pokupio, napravio dete i otišao iz porodice. Kakva su njena uopšte prava? Ona nema ništa sa 52 godine, mislim, nema radnog staža, nema ništa. Kakva su njena prava? Mislim, hajde ja ću da pomognem još kao majka ili kao baba i šta ja znam, a šta posle? Da. Hvala vam puno, gospođo. Veliki pozdrav za Čačak, za celu Srbiju. Hvala vam što nas pratite. Ja moram Neno da se nadovežem na ovu priču i da kažem, puno je žena, nažalost, koje zavise od muškaraca i opet moramo da apelujemo da kažemo, nažalost dešavaju se ove situacije i zato budite pametne. Yes. Da, jako mi je žao. Pre svega vas pozdravljam i hvala što ste se javili. Pozdravljam i vašu ćerku. Ona je tokom razvoda, s obzirom da nije radila, imala pravo, ali samo onda, da traži određeno izdržavanje s obzirom na to da je podizala decu, da je ona bila, znate kako kažu, iza svakog uspešnog muškarca stoji jedna dobra žena, dobra domaćica, majka i supruga. Jeste, u našoj prirodi balkanskoj da budemo kući, da čuvamo decu, nažalost. To je bila tad prilika, ne znam kada je bio razvod, ne znam kako je to sve izgledalo. Te vas ja molim 011-32-42-112 od sutra do petka, svaki dan od 9 do 12 sam tamo. Pa mi se javite da malo popričamo, da vidim da nisu prošli neki rokovi, da vidimo na koji način to može. Da vam kažem, postoji još uvijek šansa da ona počne da radi nešto. Ali ja znam da se ušlo u neke godine kada je to vrlo komplikovano i teško hoće da je neko zaposli, pogotovo u manjoj sredini, u manjem mjestu ili sredini gdje nema baš mnogo posla, ali dajte, javite se, možda imamo i za to rešenje. Tako je, uvek za sve postoje rešenje. Ja mislim da da. A mi idemo odmah na telefonsko uključenje da vidimo ko je sa nama ovog ranog jutra i kakva su interesovanja i pitanja. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro, ko je sa nama? Zovem iz Požarevca. Pozdrav za vas i za Požarevac, malo istočna Srbija. Dobro jutro. Izvolite li imati... Za Dedo i za vas u studiju. Hvala vam puno. Recite mi, da li imate neko pitanje za mene ili za Nenu? Bolje za Nenu. Za Nenu imam pitanje u vezi penzije. Kažite, gospodine. Pa, ja sam 93. godište i čekam poljoprivredu 33 mjeseca već. Zbog francuske penzije, a Francuzi su mi poslali jedan deo od 64 eura, a ja sam podneo zahtev da bude malo veće od 150 eura. I taj drugi zahtev nije stigao, a ne stiže mi ni poljoprivreda, a dobio ovih 64 eura svega. Koliko godina staža ste ostvarili u Srbiji po osnovu poljoprivrede? U Srbiji imam 17 poljoprivredu i 4 trgovinu. A u Francuskoj koliko godina imate? Ja sam 60... Ne, koliko godina staža imate u Francuskoj? A u Francuskoj imam 4 svega regularnih. Pa da vam kažem, vi ste ostvarili penziju, odnosno po osnovu toga ostvarili ste penziju u Francuskoj i oni su vam to, sad je pitanje, da li su vam to jednokratno isplatili, jer to je malo godina, jer imaju Francuzi običaj, ne samo Francuzi, nego uopšte u zapadnoj Evropi, da jednokratno isplate te 4 godine penzije i da vam ne isplaćaju mesečno. Očigledno, koliko sam shvatila, vama isplaćaju mesečno i vi sad samo treba da sačekate ovu penziju iz Srbije.
Znate kako, tu je sad problem što mi čekamo, u PIO fondu se uvek čeka odgovor iz zemlje gde ste vi već ostvarili penziju iz koje dobijate, da bi se vidjelo da nemate po nekom duplom osnovu zdravstveno osiguranje, jer imamo bilateralne sporazume. Da bismo vas skinuli sa zdravstvenog osiguranja ili ovde ili tamo. Zašto vam to kažem? Vi ovde kad dobijete srpsku penziju imate pravo i na zdravstveno osiguranje. Međutim, i u Francuskoj ste to ostvarili. I sad mi moramo da znamo ovde u Srbiji, kad kažem mi, ja mislim na Srbiju i na naše propise, moramo da znamo da li i tamo ste potpuno skinuti sa osiguranja zdravstvenog, da može po ovom drugom osnovu da imate ovde. Zato se čekaju dopisi koji treba da stignu iz Francuske. Nisu mnogo ažurni, samo da znate. Naš PIO fond, koliko znam, nekoliko puta čak zna godišnje da pošalje zahtev za slične situacije i ne dobio tako često odgovor. Sad smo imali čak i švajcarske za koje smo do sad nismo imali problem. I švajcarske sad čekamo jedan najobičniji odgovor da se napiše tamo da nije više osiguranik zdravstveni ovde, znači nema više osnova da se isplaćuje zdravstveno osiguranje, nego vi obračunavajte to u Srbiji. Takav papir nekad može i godinu i dve da se čeka, nažalost. Vi morate biti uporni za ono što se čeka iz Srbije, da pišete Srbiji, da insistirate našem PIO fondu. Naravno, vi ćete to uraditi u Požarevcu, odnosno ako treba direktno PIO fondu u Beogradu, ali ako vam fali taj papir iz Francuske, ako imate bilo kakav kontakt tamo ili bilo kakvu vezu, zamolite da ponovo pošalju taj papir ako tvrde da su već jednom poslali, ali budite sigurni da nisu tako ažurni. Veliki pozdrav za gospodina i za istočnu Srbiju celu. Ja znam da se gledamo svuda. Evo, Neno, vi ste u komunikaciji sa penzionerima. Da li vas zovu? Da li nas prate? Koja su ta pitanja najčešća koja njih sada interesuju? Ali pre nego što govorite, uključit ćemo gledalce da nas ne čeka. Dobro jutro. Ko je sa nama ovog ranog jutra? Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Biljana Perić. Dobro jutro, Biljana. Odakle zovete? Iz Beograda. Divno. Kažite, gospođa Biljana. Kažite, Biljana, ili imate neko pitanje za nas? Imam pitanje, prijavila sam se za vakcinaciju 12. marta, pa 13. marta, međutim, imam izveštaj alergologa, imam pridružene bolesti, 64 godine, dijabetes, kardiovaskularne bolesti, štitnu žlezdu, visok pritisak, i znači 64 godine, i prijavila sam se za kinesku vakcinu, pošto mi je alergolog jedino odobrio kinesku, jer imam alergiju na gomilu lekova. I alergolog je napisao da treba da primim vakcinu u zdravstvenoj ustanovi. Međutim, mene niko ne zove nigde. Evo koliko, mjeseci po dana skoro. Da vam kažem, vi ste tražili tačno određenu vakcinu, koliko sam shvatila. Oni stižu periodično. Moram da vam kažem, ajte javite se na ovaj telefon 011-32-42-112. Mislim se samo da napišem. Ajte, 32-42-112. To je telefon savjetovalište gde se ja nalazim svaki dan od 9 do 12, radnim danima od 9 do 12, pa da vidimo sa koje ste opštine, da vidimo gde možemo još dodatno da intervenišemo da bi se dobili vakcinu i posle toga revakcinu. Ja sam pored bolnice Dragiše Miševića. Tamo se vrši vakcinacija. Otišla sam, eto, na bum da probam da se vakcinišem sa izveštajem alergologa. Međutim, oni su mi rekli da me nije poslala e-uprava i da ne mogu da me vakcinišu. Znate zbog čega? Ako ste se već prijavili na e-upravu, onda oni dobijaju rasporede. E-uprava šalje po opštinama rasporede, tamo gde ste se prijavili. Sa koje ste opština, izvinite? Savski Venac. Onda morate ponovo da se javite tamo. Ali ajte, da sad ne komplikujemo, verovatno ima još uključenja. Javite se na ovaj telefon 32-42-112, pa ćemo da zovnemo, da intervenišemo, da vidimo, ali znam da je upravo e-uprava prosleđuje to po opštinama gde živite. Vi ste tamo dali ime, matični broj, adresu, sve to, i onda vas oni tako pozivaju i dobijaju kontingent. Međutim, mene nisu zvali. Živim pored Dragiše Miševića, otišla sam, zamolila da me vakcinišu. Da vam kažem, ne radi se o tome da li živite odmah pored bolnice, nego kad oni dobiju po rasporedu vakcinacije, možda je došlo i do neke greškice, i to moramo da računamo.
prilikom pravljenja spiskova, pa zato molim da se javite, pa ćemo odmah da pozovemo da vidimo preko e-uprave o čemu se radi. Mislite da ja se prijavim ponovo pre nego što zovem ili da... Ja pretpostavljam da bi trebalo, u stvari ja vam preporučujem da zovnemo, da zovnete prvo, pa ćemo onda da vidimo u čemu možda su zaista u sistemu propustili ili vas tek u ovoj sljedećoj turi koja bi trebala da bude negde oko Uskrsa, znači ovih dana. Može se lako desiti koliko sutra da vas neko pozove, jer prosto se dobije po grupama jer ne mogu ni fizički da stignu. Hvala vam. Nema hvala i vama puno i hvala što nas pratite. I sretan praznik budući, naravno. Evo, uvek je pitanje oko vakcinacije. Koje su to, pričali smo, moje pitanje je bilo, koje su to nedoumice? Šta to penzionere najviše interesuje sem vakcinacije, Neno? Tu, evo, ima raznih problema, ali da kažemo, svi će da stignu na red. Samo treba da budemo strpljivi. Da, jes, malo strpljivi da budemo. Yes. Inače, da, malo pre bilo pitanje, se gleda program? Da, gleda se, naravno. Imam ja penzionera i evo ovog puta, stvarno želim u svoje ime i u vaše ime da pozdravim teta Cvetu, ja moram da je kažem teta Cvetu, ne mogu da je oslovljavam sa baka koja je iz Leskovca, koja redovno gleda. Ja tvrdim da zna bolje programsku šemu od bilo koga od vas ovde i tačno kad vam je ko bio gost, redovno to prati. Zato što ste vi njima prozor u svet, generalno. Tako da dobijaju sve informacije i onda tu imaju, recimo, bila je samo mala zamerkica, mora da se pročita broj, ne možemo baš da vidimo tako da čujemo pa ćemo da zapišemo. Ili ne znam tako, dajte više tema. Penzioneri čak mi negde traže da napravite emisiju koja je samo njima posvećena da bi mogli što duže da se javljaju i da postavljaju pitanja. Jer moram da kažem da teško dolaze do informacija pravih, a drugo, ne može u jednoj rečenici. Malo pre nisam odgovorila ni gospodinu iz Sombora do kraja šta smo sve sad uradili, šta država radi da upravo te najmanje penzije, invalidske i poljoprivredne, sve te penzije podigne koliko god je moguće. Bila je javna rasprava koja se završila sada 2. aprila, gdje smo neke amandmane i mi pisali, čekamo da vidimo sad vlada šta će sve da se usvoje i posle toga ide to na skupštinu da bi se usvojio izmena zakona da bi se usvojila. Tako da oni negde prosto žele emisiju koja će njima samo biti posvećena, da mogu što više da pitaju. Da mi je da može biti opterećujuće to za oni koji nisu u penziju, ali verujte mi, Bože zdravlja, evo dok usnem u drvo i od ozgo i od ozdo, što kažu, neće smetati da svi dođete do penzije. Jeste, a i moramo da budemo nekako dobri, da dobro razmišljamo, jer svi ćemo doći u te godine. Ne trebamo nikoga da obeležavamo, da kažemo, eto, penzioner, on pita previše. Oni su dosta, se identifikuju, kao mala deca na neki način. Pa jeste, ali drugo, zaista ne znamo. Promeni su propisa. Dakle. Ne znamo ih. Očekujemo da nam neko objasni. Onda ne čujemo dobro, ne vidimo baš dobro, ulazi. Imamo neki bolesti. I onda oni kad dođu, čak i u savjetovalište i kad zovu i naravno lično kad dođu, onda oni meni, dok mi ne postave pitanje, imamo čitavu istoriju njihove bolesti, njihovog života, sve oni to meni ispričaju. A meni s druge strane to je korisno, Aleksandre, da znam kako da razgovaram sa njima. Jer ako je neki porodični problem, ako je neka mukica, ako hoće neki ugovor da sastave, onda mi dugo pričamo o tome. Dobro, majka, zašto hoćeš to jednom detetu da ostaviš, a nećeš drugom? A zašto se ljutiš? Da li se to dešava? Ne? Kako da ne? Da li se dešava? Ja znam da je to, i moram to da ne pomenem, zavisnosti od dela u Srbiji u kojima živimo. Tačnije, recimo, postoje običaje i se razlikuju od istočne Srbije do zapadne, do Vojvodine. Zašto je to tako i kako je malo promeniti svest da tim svojim postupkom u ostavljanju imovine, u deljenju imovine, povredit će nekoga? Kako Neno može majka da razlikuje dvoje deca? Ma ne razlikuje, nego oni se ljute na svoju decu zato što ne učine neko na način na koji bismo mi stariji to hteli. Ne može to. Ja stalno im pričam i stalno ih grdim. Onako na jedan moj lep način i oni se uvek nasmeju. Meni jeste svrha da ja njih nasmejem i tada da ih malo opustim. I tada im kažem, pa čekaj, rekao majka, nisu deca baš sve dužna na taj način na koji ti hoćeš. Ali ako te ne, to je ono, oni se ljute. Pa ne gleda me, pa ne zove me. Pa vidiš, jedno dete mi ovo radi, ovo drugo neće isto to da radi. Negde moramo razgovor da obavimo. Ali možda neko više dolazi nego što zove. Naravno, pa upravo to. Ili obrnuto, neko više zove nego što dolazi ili pomaže. Vrlo često, vi sami znate, od 1.750.000 penzionera izdržava se bar 3,5 miliona građana Srbije. Ili to je jedini siguran prihod.
Tako da mnogi nemaju prihoda. Pogotovo mi smo još uvek generacija i opšte narod u našem mentalitetu. Mi porodicu gajimo. Dakle, bake i deke, decu, unučiće. Pa ja za koga živim nego za moju decu i moju unučiće. To se podrazumeva. Meni se podrazumeva i većini penzionera se podrazumeva. Zbog toga oni znaju nekada se naljute što ih ne gledaju ili što neće nešto da urade, što oni misle da je tako. Često čujemo onu rečenicu, a šta ti fali, ja, kao kad podižu decu, pa onda bake i deke, mi smo skloni tome da malo drugačije hranima nego što hoće roditelji kad pomožemo. Da kažem, sada ima i moderni principa. E onda je rečenica, pa šta je tebi fali, ti si porastao na tome ili tebe sam tako gajila ili tebe sam tako, mislim, sve smo to. A šta fali onda mojim unučićima da isto tako bude? Negde mi teško prihvatamo neku novinu. Jeste, ali moramo da kažemo za kraj, Neno, da trebamo da se poštujemo uzajamno. Naravno, i nekako najbitnije po meni u tom deljenju imovine, neka bude ravnopravna, da se deca ne svađaju. Naravno, jako je to važno. I ono na čemu ja insistiram, za života da to se uradi. Jeste, za života. Da ne bi bilo posle toga zaista... I ništa iza leđa, to je najbitnije. Sedite svi za sto, dajte da se dogovorimo, razgovor. Sve može da reši, tako zaista. To je Nino, jako važno. Približili smo se, odnosno stigli smo do kraja emisije. Mogli bi da pričamo ovako cijelo jutro. Pa jeste, imamo dosta tema, naravno. Da. Hvala najviše. Veliku zahvalnost što ste današnji došli. Praznik provedite lijepo. Evo, pripremamo se svi za taj najlepši naš praznik za Uskrs. Iduće nedelje, a dotle pripremamo i jaja za farbanje, pripremamo se i za trpeze, biće svega i svečega. Gledajte. Gledajte naravno raspoloženje, vakcinišite se, nemojte se ljutiti, jer to uistinu utiče na zdravlje. Osmeh ne košta ništa. Znate kako se kaže? Zagrljaj ima jednu meru, svakom odgovara. Tako. Zagrlite nekog, bit će mnogo lepo. Tako je. Hvala vam, Neno, što ste bili gost Radnog jutra. Kao što je Nena rekla, osmeh na lice, sreća. Mi smo srećna televizija, pa pokušavamo i nadam se da uspevamo da vam prenesemo uvek pozitivnu energiju. To bi bilo sve za ovo Rano jutro od mene. Moje ime je Aleksandra Stanisavljević. Vidimo se sutra od 4:30. Ne zaboravite da pišete Instagram, Facebook, Rano jutro. Pitajte, pohvalite. Šta god poželite, nakon Ranog jutra Bolja zemlja, nakon Bolje zemlje ne zaboravite Jovanu Jeremić i Vikend jutro, to se ne propušta. Hvala vam što ste u ovoliko velikom broju pratili Ranog jutro i naravno hvala vam na pažnji i prijatno.